Dobar dan, opet se negde putuje? Pa evo malo, idemo na trening sa Diksi, ja i moj bata. Idemo malo. Ja, vi opet nas snimate, moram da vam kažem. Evo je Đurkić, se najjače komedija. Šta da vam kažem? Progovori koji? Ne stidi se bre, slobodno reći, idemo na trening. Imam tremu, da. Jer ja kad vozim, ja obično gledam pravo, ja ne pričam sa strankama, razumiješ? A to. Meni je bitno u cilju da se mušterija lepo provede i da budu svi zadovoljni. Da. Evo vidite pas kako nam se vozi na prozoru. Čekaj, onaka žmigavca, ne? Jeste. I onda ljudi znaju i... Diksi! Javi se. Glas! Diksi! Glas! Bravo, Diksi! Ste vidjeli? Viš kako pametan kjer? Strašno. Lako je. Vidimo se kasnije. Ko da nije ni padao.